Kolumbo, putovanje do kraja sveta. Zaboravio sam na vreme. Odveži užad! Odveži! Čekajte! Čekajte! Kladim se da ti neće uspeti. Evo me, stižem! Hej, šta? Kapetane? Kristofer Kolumbo, prijavljujem se na dužnost kapetane. Nisam mislio da ću kao mornar ribati palubu. Mnogo toga ti ne znaš. Ne osjećam se baš najbolje. Imaš morsku bolest. Baš si mi ti neki moreplovac. Hej, učinit ću ti uslugu. Ako zaista želiš da ti bude bolje, idi na gnezdo za vrane. Gnezdo za vrane? Gde je to? Giulio, jesi li ti siguran u ovo? Naravno. Jao. Giulio, ovdje je još gore. Samo malo budi strpljiv. Biće ti mnogo bolje. A šta ti radiš dole? Ja, ništa. A ti tamo gore šta radiš? Sve mi je gore, gospodine. Znaš li da po ovakvom nevremenu treba da budeš na osmatračnici u vraninom gnezdu? Da, gospodine. O, ne. Kapetane! Ovo je njegov prvi dan na moru. Kapetane! Vetar nanosi vodeni stup, ide pravo na nas. Gde? Šta? Podigni jedra! Drži kormilo, menjamo kurs!
Kapetane, kako sam ja video vodeni stup pre svih koji su bili na palubi? Zato što si bio visoko gore u vraninom gnezdu. Ali, kakve to veze ima? Ima, zato što je zemlja okrugla, a ne ravna kao što neki misle. Što se na većoj visini nalaziš, dalje možeš da vidiš. Sad ću ti pokazati. Pogledaj desno od ostrva. Šta možeš da primetiš? Samo horizont. A sada? Vidim drugo ostrvo. Sada razumem. Zamisli da smo ptice. Da imamo krila, mogli bi sa visine vidjeti šta je s druge strane okeana. Ali, zašto neko jednostavno ne otplovi tamo i ne sazna? Praznoverje. Mnogi hrabri ljudi, baš kao i ovi tvoji mornari iz potpalublja, zaista veruju da tamo žive morske nemani. Ja se ne bojim. Jednog dana ću možda preći okean i vidjeti čega ima sa one strane. Please, your highness, slowly. Slowly. Izvinite, jahala sam. Malo sam se zaboravila. Aha. Tako. Jao! Gubi se! Pa uništavaš moje remek delo! Dosta je za danas, Izabela. I ne zaboravi da si princeza. Pa se tako i ponašaj kada jašeš. Osim kada se igramo Kristijana de Morza. Kristijana de Morza? Mora da uhvati mene, da bi povratila svoje blago. Kao na primjer sada. Hej, vrati mi to dermose. Vaše visočanstvo, morate biti pažljivi. Ne borite se sa pravim de Morzom. Hej, vratite se! Odlično urađeno, Kolumbo. Biće od tebe odličan moreplovac. Hvala, gospodine. Kolumbo, zadivljuješ me. U svojoj 25. godini ti ne samo da si najbolji prvi pomoćnik i navigator koga sam ikad imao, već crtaš najtačnije mape koje sam imao u rukama. Radim ono što volim, gospodine. Bože, pomozi. Pirati. Na oružje! Spremni smo za vas. Kapetan je nestao. Ti sada preuzmi komandu. Izađite, izađite, brod tone, napustite brod. We're sinking! Pomoć! Pomoć! Evo, uzmi ovaj sanduk.
A šta ćeš ti? Ne brini. Snaći ću se nekako. Bože, pomozi. Pomozi. Ko? Si ti? Gde sam? Ja sam Filipa, a ti si u Portugaliji. Polako ga prenesite u moju kuću. Gently. Siguran sam da postoje druge zemlje preko okeana koje bih mogao otkriti. Verujem u tebe, Kristofere. Mislim da i Bog također jednom te je spasio. I sada si ovdje sa mnom. Da, Filipa. I drago mi je zbog toga. I meni isto. Filipa, hoćeš li se udati za mene? Proglašavam te, Izabela, kraljicom Kastilje. Neka mi Bog da snagu da vladam mudro i da širim hrišćansku veru. Neka mi pošalje snažne i pametne da mi u tome pomognu. Pogledaj našeg malog Dijega. Lep je i snažan poput tebe. Ne mogu ni da zamislim da se odvojim od vas. Nisi valjda odustao od svog sna? Ne smeš, nikako. Otkrićeš nove zemlje i svi ćemo biti jako ponosni na tebe. Ali to je... I onako samo pust san. Nemam novca ni da platim brodove. Naši prijatelji te mogu upoznati sa kraljem Portugalije. Možda on može da ti pomogne. Nadam se da si u pravu, Filipa. Kralju Žual, godinama sam plovio morima od Islanda do Afrike. Imam dokaze da postoje i druge zemlje. Ako krenem na zapad, sigurno ću otkriti i put za Indiju. Treba mi vaša pomoć. Moji naučnici kažu da je to vrlo daleko i da nije ostvarljivo. Ali neko mora da proba. Moj odgovor je negativan. Vrati se i plovi poznatim morima. Pokorit ću se vašim željama, visočanstvo. Diego! Tata! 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 Diego! Diego, sine moj! Gde ti je majka? Kristofere, ja sam otac Juan. Gde je Filipa? Žao mi je, Kristofere. Dok si bio na putu, umrla je od groznice. Učinili smo sve što smo mogli. O ne, moji snovi i naša sreća, sve se srušilo. Ne baš sve. Još uvek imaš dar od Boga, tvoga sina. Da. Naš manastir u Španiji nije tako daleko. Tamo ćeš naći mir i malo se odmoriti. Hvala, oče. Vidjet ćemo se tamo uskoro. Voleo bih da je i mama sada sa nama. Znam da ti majka puno nedostaje. I meni također. Jako puno. Ali ona je na nebu, pa ćemo je sigurno sresti jednoga dana. Svakako hoćemo, sine. Vidi, evo nekog jezera. Trkajmo se do njega.
Pobedio si. Obojica smo pobedili, Diego. I nastavit ćemo da pobeđujemo dok god smo živi. Dođi ovamo. Slažem se sa tobom da se idući na zapad može otkriti put za Indiju. Ako iko to može ostvariti, to si ti. Ali moram da se staram o sinu. Dok ne poraste, ne mogu da se vratim plovidbi. Diego je srećan ovdje. Ostavi ga. Mi ćemo ga obrazovati i moći ćeš ga često posjećivati između tvojih putovanja. Ali nemam ni brodove, ni novac, a kralj Joala neće da mi pomogne. Ali ti si zaboravio da si sada na tlu Španije. Dobro poznajem kraljicu Izabelu i kralja Ferdinanda i mogu ti ugovoriti sastanak sa njima. Možeš? Zaista? Tvoja ideja je vrlo zanimljiva i mi ćemo je detaljno proučiti. Ali Španija sada ima mnoge druge preče probleme da rešava i to hitno. Ne možemo da se upustimo u takvu avanturu, sve dok traje rat sa Mavarima. Kada se to desi, bit ću spreman. Budi strpljiv. Jednog dana pobedit ćemo Mavare i ti ćeš ostvariti svoju zamisao. Pod uslovom da nas ovi Mavari sad ne srede. Bežimo odavde. Sve više se približavaju. Brzo! Otvarajte kapiju! Mavari su nam za petama! Bilo je vrlo gusto. Svima će nam laknuti kad se ovaj rat završi. Dragi Kristofere, posle 700 godina naša zemlja je ponovo slobodna. Ne samo što je Španija ponovo slobodna, nego su posle 6 godina čekanja kralj i kraljica odlučili da finansiraju moje putovanje. Kristofere Kolumbo, puno tražiš. Previše? Hoćeš da ti damo čin admirala i 10% od svega što budeš našao? To je zaista mala cena u odnosu na slavu koja će pripasti Španiji. To bi bilo sve, Kristofere Kolumbo. Ferdinande, ako misliš da nam je ovo preskupa investicija, ne brini, uvek mogu prodati svoje dragocenosti. Nije u tome stvar. Jednostavno traži previše. Gledaj na to ovako. Ako pronađe zlato, iskoristit ćemo ga da ponovo vratimo svetu zemlju. A ako pronađe nove teritorije, približit ćemo Hrista tim narodima. I šta sad planiraš? Tražit ću pomoć od francuskog kralja. Admirale! Admirale Kolumbo! Admirale? Admirale Kolumbo, njihova visočanstva su odobrila vaše zahteve. Isplovite kad budete spremni. Zbogom. Vratit ćemo se. Nikada ne bih pošao na takav put. Ovi pomorci se nikada neće vratiti. U pravu si. Idu do kraja sveta. Njihova visočanstva žele vama i celoj posadi siguran i uspešan put. Hvala. Donećemo Španiji slavu. Izabrao si odlično ime za svoj brod. Santa Maria. Da. Predao sam naše sudbine u ruke naše Gospe. Izvinite, admirale. Svi brodovi su spremni. Hvala, kapetane Finco. Daj posadi znak za momenat tišine. Da, gospodine. Tišina! Jedino što nam još nedostaje, oče, je vaš blagoslov. Blagosloveni bili u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Amin.
S Bogom, tata. I volim te. I ja volim tebe. Čuvaj se. Nedostajat ćeš mi. Pedro de Torero se javlja na dužnost. Dobrodošao, Pedro. Da znaš da si me podsjetio na mene i moje prvo putovanje. Čuo sam sve najbolje o vama. Želim toliko toga od vas da naučim. Evo prve lekcije. Ako budeš patio od morske bolesti, kloni se vraninog gnezda. Nina! Pinta! Santa Maria! Spremni, krećemo! Dobro je, to je bio samo san. Ne! To je čudovište što bljuje vatru! Odvratna beštija! Jaoj! Ljudi, smirite se! To nije nikakvo čudovište! Morska čudovišta ne postoje! To je vulkan! Video sam ih puno ranije, nismo ni u kakvoj opasnosti. Sad se lepo vratite na svoja mesta i splovit ćemo u zoru. Nikada više nećemo vidjeti kopno. Bićemo zauvek izgubljeni. Pravo da ti kažem, ovaj admiral je prava nevolja. Sve će nas povesti u smrt. Enokita! Kako ti danas ide pecanje od ruke, Pedro? Jedino su tu ove što su mi same uskočile u brod. Da vidim. To su letačice? Odnesi ih kuvaru. Razumem, gospodine. Zadnji put smo dotakli kopno pre mjesec dana. Nalazimo se na kraju sveta. Poneste nam hrane i vode. Najbolje bi bilo da se vratimo kući. Da, i to što pre, dok nas sve ne pomori. U tom slučaju je bolje da mi njega prvi ubijemo. Ljudi, čujem da neki od vas kuju zaveru i hoće da me ubiju. Kako ćete se onda vratiti kući? Čak i da se snađete, kako ćete izaći na kraj sa piratima? Ali ako ostanete uz mene, uspećete u svemu. Hajde da se vratimo kući kao pobednici, a ne kao gubitnici. I sada bi se vratili kao heroji. Niko nije ovako daleko otplovio. Ja kažem da odmah preuzmemo komandu dok ne bude kasno. Ko je uz mene? Ja sam. I ja. Računaj na mene. Komandante, za ovu situaciju postoji samo jedno rešenje. Stanite! Evo predloga. Ostanite sa mnom samo još 3 dana. Ako do tada ne naiđemo na kopno, odmah se vraćamo kući. Važi. Ali kako da ti verujemo? Dajem vam svoju reč. Svi na mesta!
Namesti glavno jedro! Steady as she goes! Pomoć! Admirale, zašto me spasiste? Zato što si još uvek član moje posade. Hvala vam, gospodine. Kapetane, hoćemo li zaista okrenuti kući ako do jutra ne prispemo na čvrsto? Naravno, dao sam svoju reč. Tamo. Vidiš li, Pedro? Šta treba da vidim? Svetlo. Ne. Možda sam pogrešio. Napet sam i umoran. Ovo je bio zaista dug dan, gospodine. Dva sata, sve je u redu. Kopno? Je li moguće? Stvarno je kopno. Posle svih ovih godina. Bravo! Živeo! Ura za kapetana! Proglašavam ovu zemlju španskim dominionom u čast kraljevskih visočanstava Izabele i Ferdinanda, a u ime našeg sveca, spasioca, nazivam je Sveti Salvador. Hajde da mu se zahvalimo. Meseci kasnije, Kolumbo se vratio u Španiju kao heroj. Zahvaljujući njegovoj hrabrosti i odlučnosti, dve potpuno različite kulture su se po prvi put susrele. I ceo svet je time postao bolje mesto za život. A hrišćanska vera, koju je Kolumbo delio sa Izabelom, našla je svoje mesto u novom svetu.